Kako se pravi belmuž? Evo, upravo se sada topi sira, koji treba da pređe u mlečno stanje, da se vrati u prvobitno stanje i onda se dodaje kukuruzno pšenično brašno. Sir pusti svoje maslo, maslo se odvoji, zapeče se i to je taj naš specialitet. Koliko se dugo otprilike sprema? Oko 40 minuta. Ima li interesenata ovde? Mnogo je ljudi. Naravno, da. Jel bih htjeli da probaju belmuž? I Piroćanci znaju, i Piroćanke šta je.